Neki dan su mačke bačali i sad više su sad su se smirili, nema ih više. Sad se neke mačka smirila. Prepustio sam. Valjda, čuješ? Moramo mačku nekam otpeljati, to je ko vampir zločista, sve živo bez zakolje doma. Ko? Kaj god nakne malo ga čučeka ili kaj sem mazne. Ko, stara?